Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da pronađemo poluprečnik kruga koji dodiruje prave 3x plus 4y minus 12 da je jednako nuli i pravu 3x plus 4y plus 13 da je jednako nuli. Dakle, potrebno je da nađemo poluprečnike. Sad, ovde kada se ovako čita zadatak, učenici bi obično krenuli možda da smatraju ove prave da su tangente na krug i onda uzmemo formulu jednačinu kruga i primenjujemo uslov dodira, ne bi smo li našli između ostalog jednačinu kruga i poluprečnik. Međutim, ovde nemamo neku informaciju o tome koja je jednačina kruga i onda nemamo dovoljno podataka da rešimo ovaj zadatak, ali dobra stvar koju valja primetiti jeste da su ove jednačine ovako zadate u implicitnom obliku, bukvalno sa istim koeficijentima kod x, odnosno kod y, nego im se razlikuju samo slobodni članovi. Šta to znači? Pa to zapravo znači da ćemo imati situaciju da su te dve prave, kada bismo ih ovako nacrtali, one bi bile paralelne, pošto dobilo bi se da imaju iste koeficijente pravaca i imamo da one dodiruju krug. Dakle, ako uzmemo pa prvu recimo prebacimo u ovaj eksplicitni oblik, da izrazimo čemu je jednako y, dobili bismo da je 4y jednako 12 minus 3x, odnosno samo y bi bilo jednako, ajde prvo ću pisati x-ove, minus 3 četvrtine x plus 12 četvrtine, 12 četvrtine isto, može da se napiše kao i 3, Isto to uradimo i za ovu drugu jednačinu, dakle imali bismo da je 4y jednako, prebacimo ovo 3x i minus 13 sa desne strane, promene se znakovi, dobije se minus 3x minus 13, podelimo jednačinu sa 4y jednako minus 3 četvrtine x minus 13 četvrtine. Dakle, koeficijenti pravca i kod jedne prave i kod druge su isti, dakle, koeficijent pravca ove prve prave minus 3 četvrtine, takav isti je koeficijent ovog drugog pravca prave, dakle, te dve prave su paralelne. I onda je ideja da mi možemo taj poluprečnik da dobijemo tako što bukvalno nađemo rastojanje između te dve prave. Rastojanje između te dve prave je zapravo prečnik tog kruga i to je prvi način koji može da, da se koristi, da se reši zadatak. E sad, ako mi imamo u opštem obliku da su prave zadate kao ax plus by plus neko c1 da je jednako nuli, njoj paralelna ax plus by plus c2 da je jednako nuli, što je i ovde kod nas slučaj. Ako hoćemo da nađemo rastojanje između te dve prave, drugim rečima, to će se dobiti da je prečnik našeg kruga, znači rastojanje između te dve prave, ova je prava recimo p1, ova p2, rastojanje između te dve prave se traži po formuli apsolutna vrednost od c2 minus c1 kroz koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, šta mi ovde imamo po našoj formuli? Imamo da nam je a koeficijent uz x, to je 3, pošto kod obe ove jednačine prave 3, b je 4, to je ovaj koeficijent kod y, i imamo da je c1 jednako minus 12, znači ovo prvo je c1, a ovaj drugi koeficijent c2 će biti jednak 13. I onda primenimo formulu da je rastojanje između te dve prave zapravo c2 je 13 minus c1, to je u zagradi minus 12, zatvaramo apsolutnu kroz koren iz 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat, rastojanje dalje jednako, apsolutna vrednost 13 minus i minus će dati plus, znači bit će u apsolutnim zagradama 13 plus 12 kroz koren iz 3 na kvadrat je 9 plus 4 na kvadrat 16, rastojanje će biti jednako 13 plus 12, to je 25, apsolutna vrednost od 25 je 25, a dolijemo koren iz 25, pa je to dalje jednako, pisat ću produžetku da štedi mesto, 25 kroz koren iz 25, to je 5, dakle dobit ćemo da je rastojanje između ove dve prave 5, a to je rastojanje između te dve prave zapravo prečnik, pa kako dobijemo poluprečnik, dobijemo tako što to rastojanje, odnosno taj prečnik, podelimo sa 2, znači
imamo peticu, podelimo sa dva, rešenje će biti pet polovine. Drugi način kako smo mogli da uradimo ovaj zadatak jeste da na jednu od ove dve prave uočimo neku bilo koju tačku. Znači uzmete, posmatrate, recimo, ajde da vidimo koja mi je prava lakša za rad, možda ova ovde. Uzmete i kod te prave, ona bi u lepšem obliku bila minus 3 četvrtine plus 3. Kod te prave minus 3 četvrtine x plus 3. Kod te prave stavite, na primjer, da vam x jednako 4. Znači, umjesto ovog x stavim 4, pa bi se ove četvorke pokratili, dobilo bi se recimo da y jednako 0. Znači, imate tačku koja pripada ovoj pravoj da je x y. Ja ću uzeti da je to neka tačka A koja će imati koordinate 4 i 0. To su zapravo koordinate, mi možemo da ih stavimo x 0, y 0, a ova druga prava koju imamo će imati svoje koordinate ax plus by plus c da je jednako 0, i onda koristimo formulu da je rastojanje ove tačke A od ove prave P se dobija po formuli da je to jednako razlomačka crta, apsolutna vrednost od a puta x 0 plus b puta y 0 plus c kroz, zatvorena ovde, apsolutna zagrada, a dolijemo koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. I onda uzmemo i rešavamo ovu jednačinu. Dakle, šta smo ovde imali za a? A smo imali da je ovde nama 3, b je 4, i da vidimo koliko nam je c. C je ovaj slobodan član, odnosno bilo bi minus 13 četvrtine. I to sve uzmemo ovde i ubacimo u ovu jednačinu i bukvalno će se opet dobiti to rastojanje da je jednako 5. Pardon, ovde sam pogrešio, c nam je zapravo 13, jer ovde gledamo u ovoj našoj jednačini, odnosno jednačini prave, gledamo koliki je ovaj koeficijent c. Dakle, kada bismo to zamenjivali, bilo bi, ajde opet ovde da ubacimo, umesto a pišemo da je 3, umesto x 0 4, plus b nam je 4, y 0 je 0, i plus c nam je 13, kroz ovo koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, to smo dobili u ovom prvom zadatku, dakle to je 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat. Dakle, dobilo bi se da je to apsolutna vrednost od 3 puta 4 je 12, 4 puta 0 je 0, ne pišemo ništa. Dakle, apsolutna vrednost od 12 plus 13 kroz koren iz 25, to je apsolutno od 25 kroz koren iz 25, to je odnosno 25 kroz 5, opet dobijemo da je to rastojanje zapravo jednako 5, i to je prečnik, a poluprečnik je 5 polovine, i zaokružujemo kao tačan odgovor pod a 5 polovine. To je to za sada, pozdrav!